parara. Zašto nisam imala sreće? Dobila sam samo jednu picu. Jer su sve ostale otišli meni. Nije tačno, sve pice su kod mene. Pogledajte ovu kulu. Wow. Zašto si ti dobio toliko, a ja samo jednu? To nije fair. Prestani da kukaš. Bolje počni da jedeš. Nadam se da je moja pizza barem najukusnija. Izgleda sigurno bolje od vaših. Prelepa je. Koliko sira ima ovdje. Obožavam sir. Hej, nisam ti kante za smeće da bi bacala đubre u mene. Sad ću te ja. Eto ti. Hej, zašto se tu češ odmah? Nisam namerno. I ja jedva čekam da probam svoje pice. Ne mogu više da ih gledam. Smislila sam način kako da pojedem pice najbrže što mogu, a da ne isprljam ruke. Wow. Ja nisam mislila da je to moguće. Kako to radiš? Ja mogu sve kad je u pitanju hrana. Joj, da mi se desilo. Mislim da više nikad nećeš jesti picu. Onda ćemo mi uzeti. Baš je lepa. Jo, moram odmah da se vratimo normalno. Gdje su moje pice? Ko ih je ukrao? Stvarno, ko je smeo da ih ukrade? Vi ste lopovi. Kako vas nije sramota? Meni nije sramota jer razmišljam samo o tome kako ću jesti svoju gomilu pizza. Pa moje najlepše pice, vreme da vas pojedem. Možda ne bi trebalo da ih jedeš od dole? Ma dajte, šta se može desiti? Joj. Evo šta, odmah smo ti rekli. Jao, ovo je prava kiša od pizza. Zašto mi takva kazna? Mrzim beli luk. Koga uopšte voli? Jadni vi, niste imali sreće. Ja sam dobila samo jedan beli luk. Okay. Zašto se smeješ? Ispade da ga prvo moraš pojesti. Lako, ja nisam kukavica, tako da ću ga brzo srediti. Nadam se da neću povratiti. O ne, mislim da sam precenila svoje moći. Ovo je nerealno pojesti. Dosta mi je. Ma šta kažeš? Moraš da pojedeš beli luk do kraja. Čak imam i poseban poklon za tebe. Presu. Možeš staviti sav beli luk u nju i scediti ga u usta. Neću. To nije bilo pitanje, otvori usta. To je odvratno. Osjećam se kao da mi je usta mačka, pa shvatate o čemu ja. Joj, čak i ja osjećam taj miris. Kako smrdi, strašno. Dobro je što uvijek nosim žvaku sa sobom. Hvala ti puno. Biće nam svima dobro kad je pojedem. Alex, sad je tvoj red da jedeš beli luk. Što bi ga jeo? Pogledajte kakvu grlicu sam napravio. Prestani da se zezaš. Svejedno ga moraš pojesti. U redu. Ali za početak moram skinuti sve suvišno. Za to mi treba ogromna vaza. Sad treba da potresem. To je to. Očistio sam beli luk. Sad ga mogu jesti. Jao. Nisam probao ništa gore od toga. Sad shvatam kako mi je smrdelo iz usta. Od bilo kakvog mirisa može zaštititi obična štipaljka. Ako je bude malo, onda se može iskoristiti osvježivač. Ne, čak ni osvježivač ne pomaže. Moramo eliminisati izvor smrada. Uspjelo je, ali nemojte to ponavljati kod kuće jer je osvježivač vazduha veoma opasan. Odlično, više mi ne smrti iz usta. Super. Julie, koga čekaš? Jedi brzo svoj beli luk. Od djetinjstva mrzim beli luk.
Ako vidite da mi lice postaje zeleno, preklinjem vas. Pomozite mi. To je odvratno. Zašto tako žuriš? Da, nemaš gde da žuriš. Želim što pre da završim s tim. Wow, kakva hrabrost. I kakva brzina. Julie, svaka ti čast. To je to. Još malo. Jao. Kako to radi? Gotovo, nema više belog luka. Čak ni od mene nije tako smrdelo. Julie, žao mi je, ali moram da te izolujemo. Inače ćemo se svi onesvestiti od ovog smrada. Zašto? Uspelo je, konačno u sobi ne smrdi više. I meni je postalo mnogo bolje. Dobro je. Jao, nisam imala sreće sa tiktakom. A ja jesam. Dobio sam celo pakovanje. Pogledaj ko je stvarno imao sreće. Da, morala sam i ja jednog dana dobiti gomilu slatkiša. Mila, imaš najmanje bombona, tako da možeš početi. Mislim da ću lako i brzo pojesti jednu tik-tak bombonu. Ukusno, ali jako malo. Alex, sad ti. Konačno, sad ću lepo da jedem. Šta se dešava? Zašto ništa ne izlazi? Alex je ostao bez bombona. Prokletstvo, sad sam prosla sve po stolu. Mislim da ću brzo pokupiti to uz pomoć obične slamčice. To je to. Julie, ostala si samo ti. Ne mogu da verujem da sam imala toliko sreće. Da, tvoje bombone će biti dosta za sve nas. Kako da ne, to je sve moje. Obožavam tik-tak, tako da ću brzo to sve pojesti. Gledaj je, ništa nam nije ostavila. Nema veze, znam jedan način kako da ukrademo jedno pakovanje. Eto, bombone su naši. Stanite, zar vas nije sramota da kradete? Nemaš dokaza, ne možeš dokazati da smo to mi. Sad ću vas opametiti. Julijina osveta će biti užasna. Ruke gore, eto vam. Kako vam se sviđa? Probajte još jednom da mi ukradete nešto. Mila, pogledaj koliko bombona. Brzo ih hvataj. Tačno. Sviđa mi se. Šta? Jao, nije mi ostalo tik-taka. Sve sam potrošila na metke. Ali si častila, prijatelje. Evo mojih dokumenata. Odlično, učite. Oho, ne mogu da verujem. To nije žena, to je boginja. I ona ide prema meni. Kakva lepotica. Vrućina je ovdje. Evo mog pasoša, a u njemu je karta. Hvala. Danas dobijem previše muških pogleda. Srećno, momci. Moram da idem. Hajmo, možda ćemo stići. Hej, a gde ste vi krenuli? Gospodo, pokažite karte. Evo mog aviona. Kakvo savršeno telo, za razliku od mog. Oho! Konačno, umorna sam od hodanja sa ovim stvarima. Jaho, duše moje. Baš ste nedostajali svojoj mamici. Idemo na putovanje, mali moj. Zdravo, vaša karta. Sve u redu, ali nažalost ne možete ući sa psetom. Kao i sa ostalim životinjama. Imam odličnu ideju i odličan šešir u koji ću sakriti zeca. Ćao, čao, Bobe. Ne brinite, ostaće sa mnom. Vaš pasoš, gospođo. Sve u redu, a sad mala provera. Šta?
Jao, sa životinjama je zabranjen let. Ali ne brinite, vaš ljubimac će vas sačekati i biti ovdje dok se ne vratite. Zdravo, gospodine, mogu li da provjerim vaš šešir? Pošto je tako, pokazat ću vam jedan trik. Op, i pasoš je ovdje. Oho, to je nemoguće. Brzo mi dajte šešir na pregled. Čudno. Izvinite, možete da uđete. I pozadi ništa. U redu. Zdravo. Požurite, gospodine. Jao, moj zec je ostao tamo sam. Izvinjavam se, draga damo, ali znam kako da vam pomognem. Jedan mali trik i vaš prijatelj će biti pored vas. Sad ću... Da, mislim da sam ga našao. Evo ga. Wow, hvala vam. Da vidimo. Sve u redu. Dobar dan. Papiri su u redu. Ali korpu ću morati da pregledam. O ne, u njoj je moja mačka. Znam. Jao, gospodine, da li su vam nekad rekli da imate prelepu bradu? Mogu li da vas slikam? Pa što da ne? U stvari, čekajte. Moram prvo da popravim frizuru. Sad sam spreman. Odlično. Uspelo je. A sad treba što brže sesti u avion. Izvinite, moram da idem. Hej, šta je to? Prazna korpa. Osjećam da je u njoj bilo životinja. Molim vas, uđite. Thank you. Evo mog mesta. Sad mogu da te pustim, maco. Joj, kako je slatka. Mogu li da je pomazim? Naravno. Tako slatka, maca. Jao, šta je sa mnom? Da li je to alergija? Zdravo, srećan put. Dobar dan. Pogledat ću vaše dokumente. I treba to sve skenirati. Vozite li životinje? Izgleda da ne. Onda prođite. U stvari, čekajte. Ja, otkrili su me. Nema izuzetaka. Sa životinjama je zabranjen ulaz u avion. Kakva šteta. Kakva su stroga pravila ovdje. Sigurno i sa žabom ne može. Moram nešto da smislim. Imam knjigu koju sam pročitala, što znači da je mogu iskoristiti. Taj deo priče mi se nije dopao. A sad ću staviti žabu unutra. Odlično. Sad mogu da idem. Evo moje karte. Mogu li da prođem? Odmah nakon skeniranja. Sve u redu? Da, možete proći. Dobrodošli u avion. Uđite. Evo mog mesta. Stavit ću prtljak na gornju policu da ne bi nikom smetao. I spremni smo za poletanje. Dobro je, nisu me primetili. Kako si moje zelene lepota? Jo, šta je to? Čije je to? U pomoć! Zdravo, evo moje karte. Kako si, Keša? Je li sve u redu? Žao mi je, ali Keša ne ide nigde. Avionom sigurno ne. Sa životinjama je let zabranjen. Jesi li čula? Sa životinjama je zabranjeno. O, imam ideju. Hajmo, treba mi tvoja pomoć. Tako je bolje. Zdravo. Vaše karte, molim. Gušter je izašao u šetnju. Gospodine, je li sve u redu? Da, sve je super. Ne, to je nepodnošljivo. Golica me. Šta je s njim? Samo se setio smiješne šale. Jel da, Alex? Nekako slabo verujem u to. Pokažite mi šta imate tamo. Znao sam. Htjeli ste da unesete životinju u avion? Jo. Pogledajte šta je tamo. Idemo brzo. Šta? Gde su otišli? Ne znamo. Jao, pobegli su. Zdravo, evo moje karte. Sve je u redu. Ili nije. Zlatna ribica. Ne smete unositi životinju u avion. Molim vas da mi date ribu. Pazit ću na nju. Da li ću i ja morati da ostavim svog ljubimca? Previše ga volim. Imam ideju. Sklonite se. Evo mojih dokumenata.
Pustite me u avion, brzo. Okay. Šta je ovo? Ne smete ulaziti sa životinjama. Nikako. Ups. Kako se usuđujete? Izvinite, molim vas, uđite. Evo mog mesta. Jel mi se čini ili neko tvrči? O ne, zmija. Ma šta vam je? Znaš šta mi je rekao? Ej, vidi, nije zatvorio ormarić. Hajde da saznamo šta je tamo. Izgleda da su to neki sefovi. Verovatno u njima leži nešto dragoceno. Sad ćemo da vidimo. Ne, stanite. Jao. Gde smo mi? Izgleda da je vreme za izazov. Ja hoću prvo da otvorim svoj sef. Smeši mi se. Jao, to je gomila šarenih pop-itova. Pa to je cool. Cool? Ma to je sjajno. Vreme je da se malo opustim i smirim. Čudno, zašto su tako mekani? I miriše baš ukusno. Jao, pa to je žele. Imam ih tako mnogo. Mogu pojesti sve odjednom. Joj, ne mogu da se zaustavim. Mnogo su ukusni. Oduševljena sam. Izgleda da je ostavila jedan popit. Vjerovatno je to za nas. Hajde da probamo. Marš, to je moje. Joj, kako boli. Vreme je da saznamo šta mene čeka. Da vidimo. Osjećam da je to nešto mekano. Joj, to su živi crvi. Neću ih jesti. Ne želim. Pomeraju se. Ne brini, svi su odleteli. Odleteli? Svi su na meni sad. Pomozite mi. Hoće da me pojedu. Mislim da će usisivač pomoći. Odmah ću pojesti sve crve. Čak i one koje prave brkovi na tom licu. Izgledaš baš smešno. Ali skinut ću ga, ne brini. Joj, skloni svoje usne odavde. Moram da usisam crva. Gotovo je. Da, sve je gotovo. Posebno od Janine usne. Jel mi se smiješ? Zašto onda ne probaš sve ove divne crve? Eto ti. Jao, oni su u meni. Šta da radim? To je odvratno. Dobro, ne vrišti. Bolje pogledaj šta ti imaš u sefu. Čeka me u sefu. Neki napitak. Nadam se da se neću pretvoriti u žabu ili crva. Čudno, ništa ne osjećam. Sve isto kao i pre. Ništa se nije promenilo. O ne, nešto mi se dešava. Devojke, pomozite mi. Izgleda da je to napitak za smanjivanje. Sada sam iste veličine kao vaša ruka. U redu, vratit ću te nazad. Joj, vidi kako je slatka. Hej, čao, bjebo. Još se ujedeš? Kako boli. U redu, naučit ću te ja pameti, malena. Borit ćeš se sa pravom zmijom. Misliš da je se bojim? Brzo ću je strediti. Pitam se ko će pobediti. Još se ne zna, ali mislim da je crvjači. Već sam ga pobedila. Eto ti je, ovako. Vidi, stvarno je pobedila. Nego šta ste mislili? To je bilo baš moćno. Eto sad znate kako sam jaka. Da. Ovaj put ja imam nešto ukusno, tako da ću prvo otvoriti sef. Jo, to je moj omiljeni koktel sa Marsom. Obožavam ga. Šta čekam? Vreme je da ga popijem. Čudno, zašto se ne pije? Glupa flaša. Da, kako ne razumeš to? Hajde da ti pokažem kako treba da piješ.
Ti? Pa dobro. Šalim se, kako da ne? Neću ti dati koktel. Moje, i bez tebe mogu da ga popijem. Kako si pohlepna. Ali nema veze, naučit ću te ja. Značiš kako da se ponašaš sa prijateljima. Šta si uradila? Sad sam sva mokra. Mogla sam da popijem celu flašu. Mislila sam da smo prijateljice. Prestani da kukaš, neka Dijana otvori svoj sef. Šta? Riba? O ne, dobro je što nije naša. Baš smrdi. Ali svejedno je moraš pojesti. Takva su pravila. I bez tebe znam to. U redu, probat ću je. To je užasno. Ne, to je iznad moje snage. Ne može tako. Neću i jesti. Kako to nećeš? Kažem ti da su pravila takva. Hajde, jedi to. U redu, poješću je. Uradit ću to najbrže što mogu. Gotovo, završila sam. Juj, šta će mi je kostur? Sklonite ga za mene i prestanite da mi se smijete. Hajde, Mary, otvori sef. Vrlo rado. Šta je to? Liči na bombonu Skittles. Volim Skittles, ali zašto sam dobila tako malo? Nije loša. Kao i uvek. Zadovoljna sam. Gledajte, ove bombone sada rastu na meni. Kako je to cool. Stvarno? Hoćeš mi je dati da probam? Naravno. Super. Vidi, sad sam i ja u slatkišima. Dijana, hoćeš li ti? Ne, hvala, neću jesti vaše bubuljice. I opet ja prva otvaram sef. Mislim da se svi slažu sa tim. Takav poklon mi se sviđa. iPhone-i su dobra stvar. Zamislite kakve lijepe slike mogu praviti sa njim. Hoću i ja. Pusti mene da se slikam. Beži odavde, nemoj da mi kvariš sliku. Daj mi to moje. Hoću da se slikam. Devojke, prestanite da se svađate, dajte meni iPhone. Dok vi odlučujete čiji, ja ću da igram igrice. Kako se usuđuješ? Daj mi ga. Šta ste uradili? Moj novi telefon? Jao. Ups, sada nije u najboljem stanju. Ti si za sve kriva. Šta ste uradili? Sad mi telefon liči na slomljeno korito. Dok se ti smiruješ, otvorit ću svoj sef. Čudno, zašto je prazan? Da vidimo šta je unutra. O ne, samo ne žaba. Plašim ih se. Pomozite mi. Sklonite je sa moje glave. Dobro je. Ne treba mi ova životinja. Hajde, skači odavde. Hej, a šta ja imam s tim? Žaba je tvoja, a ja moram da je jedem? Neka hvala. A šta ako je to začarani princ? Onda ću postati prava princeza. Moram to da proverim. What's the matter with you? Jel princ? Pa i gde je? Sad je red na mene da vidim šta je u mom sefu. To je neki šešir. Šta da radim sa njim? Nemamo pojma. A šta ja da radim sa tobom, žabo? Žao mi je da ti kažem to, ali izgleda da se tvoja žaba pretvorila u kamen. Kamen? Čudno. Zašto je brown? Aha, tako je. To je čokolada. Ne obična čokolada, već mnogo ukusna čokolada. Vidim, možda tvoj šešir može i sa mojim iPhone-om to da uradi. Hajde da saznamo. Uspelo je. Kako cool. Sad imam čokoladni iPhone. To je mnogo bolje od pravog. Dakle, šešir nije beskoristan. Ali da li mogu da ga nosim? Izgleda da je sve u redu.
Ne mogu da verujem. I ja sad imamo čokoladnu Mary. Hajde da joj pojedemo prste. Ne, nećemo to da radimo. Hajde da joj skinemo šešir. Kada će se vratiti nazad? Hajde da probamo. Hvala vam. Spasili ste me. Mislila sam da će zauvek ostati čokoladna. Ovaj put nešto ukusno je kod mene. Nadam se da ću biti oduševljena. O, Nutella, obožavam je. Želim da pojedem celu deglu. Wow. Ups, izvini Clarissa, poklopac je sam hteo da ti sedne na glavu. Hej, to ne znači da me sada mora udarati u lice. Ma daj, ne ljuti se. Jako sam gladna, jedva čekam da je probam. Sigurna sam da će Nutella biti ukusna kao i uvek. Hoću i ja da probam. Hoćeš, ali nećeš dobiti, to je moja Nutella. Ipak mi je ostalo malo na nosu. Super! Tebi je nos, a meni su sve ruke u Nutelli. Da, vidimo, sva si u njoj. Moram da dohvatim ono što je na dnu. O ne, moja ruka, zaglavila se. What? Moraš manje da jedeš. Bolje pomozite mi umjesto da se smijete. Hajde, Clarissa, pomozi mi. Povuci tu teglu. Trudim se. Hajde, hajde, možemo mi to? Uspećemo. Hajde, vuci. Joj, super. Sada imamo mnogo Nutelle. Hajde da pojedemo sve. Ja sam u redu. Ne brinite se za mene. Živa sam. What? Šta? Jeste li sve pojeli? Kako vam nije? O, još čokolade. Mogu je jesti ovako. Cool. Okay. Dok ti jedeš, sad značeš šta mene čeka. Nešto smrdljivo. O ne, samo ne sir. Molim vas. Nažalost, to je upravo on. Ne želim ga jesti. Molim vas, poštedite me. On je tako odvratan. Manje priče, više jedi. Hajde, probaj ga. Uj, kako gadno. Da, izgleda odvratno. Tako je. Ne mogu ga progutati. Previše je gadan. U stvari, sve je prošlo. Super. Odlično. Hajde da saznamo šta mene čeka. Ups, mislim da treba da krenemo.